Nema veze, slušaj, nešta, Anita, da ti kažem nešto, može mi nosiš venčanicu, ako bude bila mnogo duga, može slobodno da me vučeš, što da mi ne nosiš. Ja bi tebi pomogla. Pa ti se ovde udati teško. Teško. Napolju, ako se budeš udavala, zovi me, dobit ćeš kovertu bogatu. Sara namešte, pozdrav za Sara namešte neku garnituru kožnu. Što da ne, pa ja ti kažem kao drugarica što bi ti donela. Što bi ja volao da sutra me i neko donese. Ja uglavnom volim koverte, da ne tegnu. I samo stavim potpis, mm. Sad će možda bude mb. Ja sam mp, mnogo para. Miljana Popović ili ti mnogo para? Nije sve u parama. Tako. Ima nešto i u lovi. Ima nešto i u kešu. Šalim, ima nešto i u gaćama. Nije sve, nije to. I u prirodnom znanju. Joj. Razgibavanje malo ovo ono. Tako je, Anitice, srce moje maleno. Da si mi živa i zdrava. Hvala i ti. Od anđela stvorena, volim tvoja oka dva. Crno moja malena, crno moja malena. Ajde, da ima. Od anđela stvorena. Ajde, ga ima. Volim tvoja oka dva, crno moja malena. Evo.